Alo. Šta si joj rekao? Šta si joj rekao? Čuješ šta te pitam? Šta si joj rekao, pizdali ti materina bezobrazna? Što je, ti si kao nervoza nešto, jel? Reka se, fala za piće, vidimo se posle i to je to. Stvarno je samo... Ti čuti. Pušti se malo, gled. Lagano. Lagano, maček. I dobro ti je ta šminka, znaš, dobro izgledaš. Samo si zaboravio karmin da staviš.